I veliki pozdrav svima i dobrodošli u novi klip na kanalu. Danas imamo Minecraft preživljavanje, kao što vidite tu smo na našoj terasici koju sam ja namjerno iskopao da bi mogao skačem dole. Uglavnom tamo sam odvojio dva seljaka jer kao što vidite u naslovu klipa danas pravimo farmu seljaka pošto nam treba da napravimo tu farmicu i onda ćemo napraviti negdje selo u nekom liveu i onda ćemo da ih odatle odvedemo u selo. E, pa je šta je problem. Ja sam ta dva seljaka odvojio tu, dva seljaka, onda vidite da sam ono ogradio. I stvorio se gore Iron Golem, mi njega sad treba da ubijemo. Uglavnom, kako ćemo to da uradimo, sad ćemo da vidimo. Evo, uglavnom, išao sam u drva, znači, bože. I tu tako te, kao što si idilo u početku klipa, jedan timelapse gdje sam išao kopan svašta. Uglavnom, dosta tu sad ruda imamo i svega. E, hajmo mi sami od da prespavamo, pa... Sada se ovo razvojilo. Jedan prespo. Ok. Znači, napravit ćemo jedan mač. Nadam se da kad sam ja gore, a on dole, da mi ne može ništa. Mislim da ne može da me udari. Sad ja vidim kako se prave strele, jer ja to nemam pojma. Pero i kremen. Imam. Dobro. Pero također imam, ali nemam kod sebe, jel tako? Da. Tako da, bože sačuvaj. Znači kao što ste mogli primijetiti, onda sam počeo, znači tu će biti ta farma seljaka. Uglavnom tu će se oni stvarati, čim se nakupi malo više, ja ću ih transportovati u jednu kućicu koja će biti tu negdje dole, koju ću vam čisto onako napraviti, ništa specijalno. Da, krenuo sam po pera. Ova farma radi, ali barem proizvodi ovo pero koje će nam biti potrebno kad tad, jer ja mislim da se pera pari. E, ništa, čutat ću, samo čuti. E. Super, napravit ćemo da se što imamo kremena. I gajat ćemo ga lukom. Ja znam da mene ne može da udari gore kad sam, a sljaci čuju baš dobro. Evo i tada, po me. Opa! A, ok, umre. Uglavnom, idemo mi da napravimo, odnosno šinja da uzmemo. Ne bi trebalo više da se stvara. Uglavnom, ubio mi je tu bio na stepenicama. Kad sam ja to sam gradio, stvorio si jedan i ubio mi na stepenici. Kao što možete primijeti, ja sam malo dekoriso. Išao sam po glovstvu i tako, to sam malo dekoriso. Evo vidite što imam, ubio sam obove. Imam ovdje kamen još. Znači, tamo u ovim brdima ima kamen, ima uglje, ima čega što hoćete. I baš se sviđa što sam ovako u nekom mjestu počeo sam preživljavanje. Ok, tu su šine, znači bit će vam dosta ovo, uvijek ćemo ih 5 čisto ako ćemo ih dobrzamo. Uvijek ćemo i ove točeve, ajde jednu stavimo pošto. I minecart će nam trebati. Sad sam ja mišljio da pravimo od stakla, ali sam onda malo bolje razmislio. I došao sam do zaključka da će tu da se stvaraju zombi, odnosno da će ih juriti i plašiti. Tako da od tog stakla nema ništa, ali ponovit ćemo čisto malo stakla, stavit ćemo neke prozorčiće, napravit ćemo faktički kuću, samo da imamo šta nam još treba. Cobblestone imamo, ali nemamo ovoga kamena. Radit ćemo od cobblestone jer nisam uspio da ispečem između epizoda, a imao sam kod sebe nešto malo kamena, ali da, kao što vidite imamo dvije ender perle, skupljamo ljudi, ja ubijam enderman, čisto stvorim neki enderman, ja idem i ubijem ga kad ga vidim. I pošto skupljamo i da tražimo onaj portal za end, znači to, ovo je mater kokoška. Htio sam da napravim ovdje, znači ovdje sam htio da napravim farmu krava, ali ne isplati se, mnogo su bučna i nešto ne radi kako treba farma, tako da. I sad sam još nešto razmislio dok sam dolazio od ovdje. Mislim da bi najbolje bilo da mi uzmemo i da njih napravimo na ovoj platformi. Znači ovako tu bi došla zemlja. Ja treba zemlja. Znači pravit ćemo sve farmere da budu svi farmeri. I tako će oni da se namnožavaju kad im damo ono. Dobro, malo sad nemam zemlje kod sebe.
ovdje ćemo da uradimo jedan ovako red, kako zombi ne bi mogli da dođu ispod. Ipak prvo na plan, slušajte, ovako sam se smislio. Mi ćemo da iskopamo rupe, tamo će to biti dobra forica. Sljaki ćemo staviti kako smo planirali, stavit ćemo staklo, odnosno kako sam ja planirao. I stavit ćemo staklo, ne mogu sad da kopam rukom, uglavnom stavit ćemo staklo i zombi će tu upaljati te rupe i dobitak i za nas i za sljake. Znači, to će staklo biti ovako. Ja mislim da će sve funkcionisati. Skupio sam dosta i vune, ošiš sam ovce. Ovo se ove kokoške čuju, mogu ja nekako da smanjim. Ne vidio se tinga s mene. Nes, uff. Ajde, spiče, friend, tours. Ja ću smanjiti. Također sam još nešto primijetio da se u klipima uopšte ne čuje igrica, tako ne znam do čega je to. Kao nešto sam sad pokušao i vidjet ćemo da li će to upaliti ili neće. Ok ljudi, sredio sam to ja, uglavnom idemo da postavimo neke bodove. Da, zaboravio sam da kažem, sam pronašao, odnosno kad sam pecao sa meni štapom, pronašao sam i ovaj Lure 2 i Look of the Seer 2. Uglavnom njih čuvam sada. I napravit ćemo u nekoj najdaljih epizoda Anvil, pa ćemo ih kušati i to je to. Došao sam tu, treba mi semenke i treba mi lopata koju ćemo da napravimo naravno od metala. Jer nam se tako može, jer metala imamo stvarno dosta i... Da li radi ono? Da li se stvorio gore? Nije dobro, to mi sviđa. Dobro je 21 blok štek i ova mislija je došla. Uglavnom ako se pita gdje mi je opet štap, nema ga. Zato što su mi obijali, zombi imam tamo, Enderman i ta te sve. I sve je kao ispalio. Ajda, i neke delove smo izgubili ovdje. Kad smo bili ubijali Guardiane, to su oni. Ok. Ja sam zatvorio jer neće, znači to neće tako funkcionisati, nego će ovdje biti jedan program koji će mi iskakati. I tu se peti. Sada lopata je tu i da počne. Nisam se dobro upomenuo, ali je to kako smo bili u budućnosti. Evo dokaz da ova farma pokuća mi što je. Uvam ono sam na jednom udarcu i mi ih samo puknemo. Uvam ovdje je jedno zato što se gleda, on je ispod dole. Da li si se stvorio? Maza jedan. Skinuli smo malo, uglavnom kad dobijemo seljake, ubit ćemo ga. Ja nema pojma da će kada se dobro. E gledaj, sad ću sad ovo kako funkcioniš. Tu će unutra biti voda. Mali seljaci mogu da prođu, mali seljaki. Seljaci mogu da prođu ovuda. A veliki ne. Čak sam mogu da uradim i novu foru. Ako nisam siguran, jer je uglavnom velik seljak ne može sigurno prođu. Tako da. Uglavnom, očekujem da to upada dobro ljudi kad se šetaju i tako, kokoške se mnogo čuju, moram smanjiti malo igricu. Ovako, ne znam da li tu ima friendly, players, hosti, staj još malo da smanjim, možda je to toga. Ne znam, uglavnom mnogo se čuje. Uiii. Uglavnom, idemo, napravio sam ovdje kofu jednu. Stavljamo vodu, da postavimo ovdje, da posadimo ovo da raste dok mi radimo i radimo seljake. Molim te. Ok, novi ovaj je ovo, motikica je tu, motikica. Lola. Prima se. Hoćemo se da posadimo tu. Ja sam se navičio ovo funkcionisti kako sam ja zamislio, nigdje nisam gledao ovaj tutorial. Uglavnom, znam kako se odložavaju seljaci, to je dobro. Ovo ćemo sada posaditi ovo. Da oni mi to rade, tako dalje. I morat ćemo da... Uglavnom, nisam se da kako se rade, gledao sam ću ovo kad sam startio ovome. Ali... Ne poričam kao... Evo, što govorim. Gore su se da razložili, ja sam im dao malo prihrana. Okej, lagano se pravi, ja sam izgleda iskreno teže. Toga imamo. Dobavno. Imamo.
Ja se nadam da će ovo iskreno doći funkciju. Ne! Ne jebem ovaj bagu. Sam razio ovaj bagu. Će mi bude fino bre ovdje. Prime, ako stignemo napraviti, ako ne stignemo, neće. Ok ljudi, evite, tu će oni da dolaze. A ja nemam baklje. Tako je valjalo da probušim ovdje ovako, da dolazi svjetlo, da se ne bi spunali ovako. E, tu će oni da dolazi, tu će napraviti neke stepenice. A ovdje će bude ta kućica kao neka, od drveta i kamena, kućica, kuća, ali dobro, u kojoj će biti kreveti, znači, ovdje tamo će da samo rade, a ovdje će ovdje da žive. Tako sam nešto isplanirao, nikad nisam gledao ovak tutorial, ali ja ovo nešto u svoje ruke, ako bude radilo, jer je malo. Ako bude radilo, ako ne bude radilo, je malo trk. Razljene. 1, 2, 3. Hop. 2. Malo sam ne podigao previše. Hajde, bret. Imam se kivu. Dobro, hajde. Znači, ova kuća će biti zatvorena. Moćemo mi da uđemo dozgo nekako. Nešto mi smisli, ali uglavnom. Ovdje ćemo napraviti prozorčić da se plaše malo zombi ako makar ne. I o, evo ga brat moj. Šta mi nudi brate moj? Aha. Uvaj, šta je ovo? Melon seed, to je mogla naći. Pa nisi mi nešto, znaš, ne zadovoljavaš. Aha. Pa i ja kažem aha. Napravit ćemo sljacima lijepu kućicu ovdje. Uglavnom. Dobro, je tako. I znači dole će se poneki kreveti ovdje. I da oni to mogu da završavaju posao. Ok, lupam, ne znam što pričam srpski jezik, treba da koristim, a nešto mi baš ne ide. Ali uglavnom. Vidite, mi su tu postojiću napravili. Eto, evo, izgledamo napolje. Sam im lijepim piketicom. Da pokopamo ova dva bloka. Bit će vrata tu dok završimo. Mi bi mogli polako i da dovedemo ove ove gospodine. Gospodine. Da postavimo ovo. A čeva ćemo se zvrati? Postavimo te šine, koliko se čuje ove kokoške nam. Prijatelju, malo ti lama ovdje je zaborala, upala u vodu. Da. A ti što se pravi, aha, ti, znaš ko, možeš nam nekako da izvučiš, a? Ti biraš da te, znate li šta ovo znači? Ovo znači da će mi ovdje imamo lamu. Pa i ti nam sad tu. Ajde, gradit ću, nije problem. Yes. Aha. Ne znam što radim.
Ajde, šta, ajde, ajde. Nema me, što se krešti. Nebitno. Pretpostavljam, pozivam. A ok, ljudi, ja sam tu nešto napravio, moram sad čekam prođe noć. A mi imamo vrlo koji nije da prođe spavljeno. Ne, ne, čuta. Neće da se. Uglavnom. To je da. Ne, ne. Već ne znam. Istina će odinati sam ja u kući. Nešto malo kraljčiće. Aj, joj, nešto. Nisam prepopalio još inače. Jedan po drugog. Ok, ljudi, mi smo njih tu doveli, vidite. Oni su počeli da rade, šta već rade. Uglavnom, ovaj još ovog ovdje, što prodajeva sranja, ne znam. Sad ovaj još ima sranja. U stvari, ne, ne, u stvari dovesti još onog jednog sranja. Sad ćemo povrati celu baštu ovu moju i dat ćemo. Jako nam se poradi, ne vidim. Ok, idemo da im dam. Uplašio se, rekao šta. On je sad tu priča. Ovaj zna uhvatio lao. Nije lao njega pravati. Kako sam se ja stvorio ovdje, okej, sad me neće napadati, hvala Bogu. Hvala Bogu. Kujem se ponovo, ako stignemo napravimo taj drugi projekt koji sam ja planirao. To sam ja planirao da danas stićemo, mislim ako budemo ali vremena, pošto ne znam. Šta mi tu pravi problem, ovaj cvjetić. Ja bi njega sad ubio, ali mrazi. Mislim, ne mrazi, ja moram radi farma, tako što. Ajde, evo, to ostavit ćemo to tu. Aj, dođu vam, prijatelju. Zanimljivo. Ovako. Joj, da pusim ja ovog zombija, evo da... Dakle. Sad je super. Farma će ponovno raditi kao kreo, a mi idemo na gurnu mogu siljaka. Kako će se trader živjeti? A vidiš, sam na popustu, ne na popustu, na popustu, lele. Ne treba, ne treba. Kreći, pa jedela. Što ima ovo? Treba možda im bacim ovo. Neko. Ne bi trebalo ovdje sade i sve. Hajde. Veći, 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 veći. Hrvim.
ljudi, nema vremena za tu drugu stvarčicu. O, kako lepo izgleda meni ovo mesto moje. Tu ćemo da posadimo ruže, one odande iz čestova, pošto ne znači sa njima. Tu ćemo da ih posadimo. Uglavnom, meni ovo prelepo izgleda moje preživljavanje. Tu će još neko drvo da dođe. Vidim da drvo, ovo drveće što sam dodao, daje baš neku moć. Lol. Uglavnom. A sada je plan da napravimo krevete. Znači, una je... Evo imamo ovdje 7. Ajde, dostajemo neka sranja koja nam trenutno potrebna. Nisu potrebna. Potrebna. Tako je. Stvari. Potrebna. Cobblestone nam je potreban. Napravimo step. Cijeli slebove, bolje slebove. Više ih ima. Znači, za onu kućicu. I šta je još potrebno? Potrebno nam je... Pa druže, gubi se čovjek. Ne mogu se sjetiti šta mi je potrebno. Dakle. Nije krip. Je li ono kriper, lepati? Nije onako... Cveće. Da, sad sam skapirao šta mi je potrebno. Kreveti, ljudi moji, kreveti. Ako mislim, ako... I ovako, brate, koliko to 8 kreveta, a možda napravimo 17. A više možda ponesemo. E, pa, brate, šta da ti kažem? Tako. Što mi uzimamo ovaj zvukove? Manj, manj. Zasad smo puno jače na farmu što ono srediti van klipa, jer ono, brate, 20 minuta klip je puno kapa i super. Evo kako je funkcioniš. Znači, u principu... Aha, vidiš, oni su to sebi napravili. Neki to je neće da rade. Ne shvatam da sam najbolje, ali... Aha, čupate. Ova je još ovdje, brate, ne zezaš. Ne vidje, tu je. Evo ga. Telje ga lama, brati. Ali dobro. Uglavnom, sad ćemo postavimo te krevete što su potrebni. Ja ću naši spavali. Eventualno možemo spavati. Pozdravit ćemo lepo i da imaju prostor za sebe. Papar, papar, čekaj, što smo prijeli gdje. Jedan, dva, jedan, dva. Aj, okej, okay. Ispod je tako. Koja mi treba da dođu. Sad ćemo otvoriti. Uglavnom, ovdje ćemo da napravimo slep stepenice. Znači, slep. I, ako skoče, potres. Ako bude, tu je skoče. Stano gdje još treba napravit ćemo njima to i ostaviti. Mislim, ono. Ovo je najčutnija farma koju stikli pak, pa zato je moj dizajn. Napravi još koliko mogu kreta, evo. 12, a ne mogu 12, jer nema mjesta. To je tako, mislim će biti dosta. Ovako. To je neka tu. Onda tu imamo još 3 kreveta. Koje ćemo... Jedan ovako, jedan ovako i jedan ovako. Ovo ćemo odlaze. Eto. Sad je to super. Jer zato imamo vrata. I da farmak mi ćemo nišu i da presjećamo. Osvetljamo da se mobovi ne bi spunali. Sad će vam povratiti. Znači, ako ovo ne bude radilo, ako sam ja ispao glup i ovo pravio treba, ne znam. Jer ja sam ovo sam pravio, sam smislio. Znam da se ovako pravi tam neko. Bašticu napisaću oni to kao nešto ne radi sve. Uglavnom, sad ćemo mi to njima lepo uvijek.
Ti je rekao što? Da ga zatvorim, ali znam da nećeš ostati, tako da ono. Ajmo lepo to da osvetimo, tako da, ajmo, nije da mogu da se stvori. Izvijek, ajmo. Sad si ja zato što... Ja sam palen, tu sam. Zato što mi je pokriven, tako da, ja sam pokriven. Evo, kadec, to je lepo da se to. Ljudi, uglavnom, ova farma za sad ne funkcioniše, ja ću da čekam malo ovdje pa ću vam javiti šta tako. I da napisam čega repu da im to posle dam. Ok ljudi, ako vas nekad zanimalo zašto Evok stalno sedi, zato što ne može da ustane, pogledajte. Znači ja kliknem sad na njega, ali uopšte neće. Od koliko sam ja sad video na internetu i tako to, ovo treba malo sad čeka da oni uspeti. Ja sam dobro još jednog seljaka. Kada sam tu krenut, to sam krenut za svoj neko dolaze, većina zemlja će dolaziti, da ga znači. Ja sam krenut napravi jedan, pa ćemo vidjeti šta bude kako. To je bilo to što se tiče ove epizode, a ja se nadam ste vi uživali. Ako jeste, patite sub i like i molite se Bogu da ova farma uspe. Pozdrav!